dobri moji ljudi, dobrodošli u novi video. Evo da pre svega pozdravim sve one koji unazad godinama prate, od početka do samog kraja prate slučajeve, pa tako saslušaju i svaki video. Ne uđu pa odu dalje, nego prosto ostanu i shvate suštinu, tako i da bi se došlo do istine na ovaj ili na onaj način. Prati se slučaj od početka do kraja i zapravo pokuša se nekom pretpostavkom da se dođe do istine. Ako slučajem kojim tom pretpostavkom potkačite sam vrh, onda kreću veliki napad. I sada, hvala svima onima koji su, kao što rekoh, uvijek tu i koji će u buduće biti tu, ja znam. Ali pošto su se pojavili napadi i pošto, eto, žele da ja ne budem u pravu za sve ono što pričam, a ja ne pričam na pamet. Lepo imate detaljnu hronologiju ministra unutrašnjih poslova Bratislava Gašića, izjavu gde je zapravo se obratio, gde je imao obraćanje, i na osnovu toga imate istinu, to neka vam bude istina. Kad god se pojavi neka afera, brzo se naravno to zaboravi, posle nas čeka nova. Vlada lagano može da izađe i da proglasi nekoga zapravo mrtvim i samo ga smakne. Znači to, ovo sada nije ništa naspram onoga što će se u budućnosti događati. Neka bude da ja nisam u pravu, za ništa. Ja se ovim putem izvinjavam ako sam bilo koga uvredio, povredio. Ako ja nisam u pravu, ja se izvinjavam. Evo, imate moje izvinjenje i verujte zvaničnom saopštenju. Eto, imate detaljnu kronologiju, puno vas pozdravljam. Za sve one botove koji napadaju, samo neka nastave. Konkretno meni ne mogu ništa. Što su napadi jači, to je želja za borbom i istinom još jača. Veliki pozdrav, dobri moji ljudi.